Isso aí, ouvimos de trem e bagagem de viagem. Begin tonight with breaking news. Emergency crews on the scene of a deadly plane crash near Dallas. Authorities confirming at least 10 people dead. The images coming in now. Vožnja avionom je definitivno jedan od mojih najvećih strahova u životu. Sada hoću samo da kažem da ispričam kako je uopšte došlo do ovoga da ja sada idem negde avionom. Ajde da kažemo, pre par mjeseci Dario mi je rekao da idem u Tursku. Idemo na neki festival, bit će super. I on meni kad je to rekao, prvo što je meni palo na pamet je, super, cool, idem u Tursku. Mnogo ljudi koje ja znam su išli u Tursku autobusom, kolima i nisam ni pomislila da ga pitam da mi idemo nekim drugim prevoznim sredstvom osim auta ili autobusa, zato što on prvi zna da se ja jako plašim avionom. I par nedelja posle, slučajno kroz priču, on provuče, treba mi tvoj pasoš, ne znam da se skenira, ovo ono, kao i da idemo avionom u Tursku. Prvo sam mislila da se šali sa mnom, nije se šalio, stvarno idemo avionom u Tursku. I ja sam odlučila da je ovo trenutak kad ću ja da idem avionom negdje i da prevazićem taj svoj strah, zato što je realno i vrijeme, a i ne mogu da proživim ceo život, a da nisam posjetila mjesta koja želim da posjetim i da ne mogu da ih posjetim zato što se plašim aviona, moram da prevazićem taj strah. Da li je dobra ideja da ovo snimam? Da li će mi ovo snimanje doneti još više nervoze? Kako ću se ja osjećati tamo? Danas je 11. oktobar, mi 21. oktobra krećemo na avion, što znači da imam tačno 10 dana do polaska. Mislim da će mi ovo biti najstresnijih 10 dana. Šta je najgore što može da se desi? Najgore što može da se desi je da avion padne, da vi nikad ne vidite ovaj snimak, da bude puno turbulencije, da se meni još više poveća taj strah ili fobija, ili možda sad nemam fobiju, a možda je dobijem. Vidjet ćete sve. Da. Vidjet ćete sve. Uvijek sam htjela da imam u Ameriku. To je bio veliki san. I bukvalno, moj strah od aviona je veći od tog sna. Znači, toliko se bojim aviona da sam sebe rekla neću sebi nikad ispuniti taj san samo zato što da ne idem avionom u Ameriku. I kako izgleda taj strah? Možeš da ga opišeš? Ja kad pomislim na avion, prvo što pomislim je ako ja uđem u taj avion će sigurno pasti. Koliki je taj intenzitet straha? Koliko on traje? Na koji način ti njega doživljavaš? Koji je u suštini kontekst koji obuhvata, da kažem, taj strah? Znači, ti kada pomisliš da ideš i da letiš, šta ti misliš? Jako se uznemirim. Naprimjer, sad prema što si ti došla, razmišljam koliko treba pričam s tobom o tome i ono, počne mi lupa srce, znači uznemirena sam. Sad ja mislim kako će izgledati moj prvi let, da ću ja ući u avion, da će onako sedeti u sredini nekog reda i da ću onako samo čekati da se zatvore vrata, da on poleti i da krenu neke turbulencije i da padnu one maske i da ja padnem. Da, sad kad to pričaš i mene, ono kao hvata strah. Šta u stvari razlikuje normalan strah od ovog, da kažem, straha koji je iracionalan i u stvari koji je fobija? Da bi nešto bila fobija, ti moraš da imaš taj strah, to je taj doživljaj straha, u smislu da to, kada to pomisliš, da ti se znoje dlanovi, da o tome razmišljaš, da ti lupa srce, to je prva stvar. Druga stvar je da ti moraš da imaš taj neki strah od tog straha, u smislu da kada ti se plašiš kako će to da izgleda, znači razmišljaš se da li će da, ne znam, se avion pokvari, da li ćeš ti u stvari kada uđeš u avion da poludiš. Šta će da se desi ako ti kreneš da paničiš na 2000 metara gore? Treća stvar je da ti imaš izbjegavajuće ponašanje, a to znači izbjegavajuće u smislu ja nikad neću da letim, mene ne zanima, znači sve što ima veze sa tim, ja odustajem. Da. Ustala u 5 ujutru. Oca, šta je bilo? Što sam ne dozna? Ustala sam u 5 ujutru. Sad je 7. Spala sam 3 sata. Nisam poslušala prvi savjet koji mi je dala. Naspavaj se i nemoj biti stressed out. Ja sam stressed out jer ćemo
možda zakasniti jer možda nisam sve spremila jer sam sve spremila u posljednji trenutak. I još sam spala 3 sata. Ako ti ja mogu nešto reći, to je da smo mi navikli na stres i na frku, tako da sad samo se fokusiraj dalje na avion. Nemoj, nego na dokumentarac. Ako se nešto desi avion. Plašila se aviona i bila je u pravu. Ojoj, oh my god, treći se kadar panika. Hoćemo? Ajde. Nosimo stvari. Sinac sam imala panic attack, sam to rekla. Jedan avion kako proletao onaj, kad je Boka rekao, ja vidim. Nije bilo strašno, ne? Ne, nije bilo strašno, nego su mi s noge ocekle, vrat. Ozbiljno. Oh my god. Dobro je, bar u Srbiji vrane su dobar znak, ali ovo? E, ja volim vrane, tako da. Dobar znak. Ja volim vrane. Ima i života. Znaš što bila sam jedan snimak gdje se vrana mazila. I to je to. U momenti, a svak život je koja se mazi, vrat. Strašno kao u filmovima. Bila sam ovdje na aerodromu jednom, ali ja nisam putovala, jer mi je bilo lakše znači. Ovo je užasno, ovo je užasno, bukvalno. Znaš onaj film, onaj sam u kući, kad Kevin ostane i kad oni roditelji njegovi budu na aerodromu, kao naš hoće doći do njega. I ta aerodrom je strašan koji ovaj. Užas, znači mrzim moje putove, to mi je najgore. Sve mi je najgore. Ljudi, Goca je otišla, samo sam je zagrlio i to je to. Predala je pasoše i ode. Nadam se će sve biti okej. Okay. Krivo mi što nisam sa njom. Ovdje je jedan avion, vidim ga. Vidjela sam ga kako je sletao. Evo ga drugi. Sljedeći tamo u daljini. Aj, aj, gledajte ovo ljudi. Sve gore gore. Šta je? Snimaš? Snimam. Be afraid. Sad je jako strašno, znači jako. Gledajte ovo, ovo je ulaz u avion, pogledajte avion. Ovo je jako strašno, znači tresim se lukom. Tek smo ušli u avion, nismo još krenuli na pistu, nismo još ni poleteli, a meni je već katastrofa. Svi sede, izla su pali u avion, kada mene nema nikoga, samo ovdje jedan čovjek. Zličuje svjetlo. Stewardesa, stewarde, rekli su uključujte telefona u flight mode, polećemo ljudi. Krećemo, kreće se avion. Mnogo je gore nego što sam mislila. Aj, sad ubrzala. Kada krene strah, znači da dišeš umereno, polako. Što se dešava? Kako mi boje srce. Brzo. Samo to. Iskreno,
opasnije nego što sam ja zamišljala. 9600 metara, minus 46 stepeni na polju. Sad smo ovdje iznad Sofije, treba dođemo ovdje u Istanbul. Da vam snimim šta sam dobila od hrane. Ovo je halep, ovo je neko meso i salata i to je to. Puter, džem od višnje, ovo je neka spring water se zove. A ovo je kolač od badema i ovo su maramice. Inače, gledala sam na internetu, odnosno na YouTube-u, savete stewardesa. Stewardesa su predložile da se vlažne maramicu, da obrišete ruke i da obrišete ovo na čemu stoji hrana. Tako da ja ću probišati ruke. Gasim, vidimo se poslije. Evo nas u rijeku aviona, gledaj za ovo. Osjeća mi zleo kupa krv kriju. To je kuhinja, ovo je WC. Sada sam u WC, gledaj ovo. Jako je mali WC, ali meni je taman. Oj, oj, mi slijećemo inače, da. Tokom slijetanja ja idem u WC, jako sam pametna. O, sad sam gledala gdje se pušta voda. I ona kraj tu se pušta. Idem iz WC-a, čao. Evo ga. Tu je Istanbul. Naglo slijećemo, evo sad smo na 2000 metara iznad Istanbula. Čudno mi je to što nemam nikakav pritisak u ušima, mada svo vrijeme sam žvakala žvaku i jela sam, tako da možda zato. Slijećemo 1500 metara, 11 stepeni. Ovo je znak da treba da se stave ovaj pojasevi, što znači da slijećemo oj. Sleteli smo. Jej. Samo ja tapšem. Kraj prvog leta. Mislim da vidim moju torbu. Eno je, to je moja, je. Pisala je something big is coming this year. Mislim da su mislili na Dario. Stigli smo i došao je vozač po nas. Jel vrijedilo patnje? Pa... Nije. Nije, a? Nije. Prošla je par dana od mog ljeta. Htjela sam da vam snimim sad utiske kad su mi se onako slegli posle par dana, pošto nisam htjela odmah da snimam da ne bude isti utisak kao kad sam sletela. Ne, nije mi prošao strah. Da li je isti intenzitet straha? Pa možda čak i veći, zašto znam šta me čeka. Sljedeći put kad odem na avion, nisam prevazišla strah, to je ovaj očigledno, ali definitivno da li ću ići sljedeći put negdje avionom? Da. Ispred sedišta smo u povratku, znači kad smo putovali noći, smo imali ekran gdje smo mogli da gledamo filmove, da igramo igrice itd. I ja sam gledala film, ali s jedne strane ovako malo desno mi je bio prozor od aviona i vidjela se krilo. I ja sam bukvalno samo gledala u to krilo, kako se to krilo pomera, da li je ovako malo spušta, podiže, da li sam se oslobodila straha, ne. Strah je još veći, uhvatio me napad panike. Još jedna stvar koju iskreno nisam ni mislila da ću baciti ovaj film, jeste tada kad smo bili u avionu i kad smo se vraćali, kad se uzleće i kada sljedeće avion i generalno nekada u toku leta, imate onaj znak da treba da se stave kao oni pojasevi za seat belt, ne znam kako se kaže na srpskom. Došlo je obaveštenje da mi stavimo te seat belts i da ih zakopčamo, da ih zategnemo. I ja kako sam moj zakopčala i sada zategnem, ono neće se zategne, onako labavljenje bio. I neće i pokvaren je. Ja pogledam Darija, tvoje hoće da se zategne, neće ni njegov da se zategne. I u jednom trenutku samo se Dario krenuo i rekao je, this is all just an illusion. Znači, bukvalno, to je iluzija, to što oni vama govore da vi treba da vežete seat belts, da ćete vi tako biti sigurni. Ako padne avion, možete biti vezani 10.000 puta sa 10 tih seat beltsova, da ne znam šta imate oko sebe. This is it. Neće vas spasiti to. Vi mi recite komentarima vaše mišljenje, ako ste stigli do ovog dijela videa. Šta mislite o ovom mom prvom iskustvu? Da li je vaše prvo iskustvo slično mom? To je to, ljudi. Mislim da je vrijeme da završim. Ćao.